Alo redakcija ovaj put u Beogradu i rešili smo da obradujemo pobednika našeg fotokonkursa za takmičenje Moje leto sa Alo. U pitanju je Milomir koji će nam malo više reći o tome kako je došao na ideju da se prijavi za konkurs, odakle mu inspiracija i da nam otkrije zbog čega je upravo on pobedio. Zdravo Milomire. Dobar dan, pre svega dobrodošli u moj kraj, na Banjicu, gde ću vam između ostalog pokazati neke od svojih radova gde kreativa nastaje. Na fotokonkurs sam se prijavio nakon informacije od moje kume, znajući da imam, da kažemo, malo nekih talenata vezano za crtanje i to, pa je, eto, da kažemo, taj konkurs bio povod za prijavu. Isto tako, nagradu sam dobio i bio obavešten o njoj dok sam bio u Lisabonu, tako da sam se prijatno iznenadio kada me vaša koleginica kontaktirala. Šta ti je bila inspiracija da upravo ta fotografija tako nastane i da bude, eto, i pobednička? Pa s obzirom da je sam slogan bio Leto sa Alo, u jednom trenutku hteo sam da to bude nešto, da kažemo, kreativno i tako sam došao do ideje da ta slika nastane. Reci mi, da li redovno čitaš Alo, da li pratiš, kako si saznao za konkurs? Pa kao što rekoh, kuma me je obavestila, konkretno tog prvog dana kada je izašao konkurs nisam ga lično video, ali da, čitam malo novine i pratim u principu našu štampu. Reci nam malo više o sebi, čime se baviš, koji su neki tvoji hobiji? Građevinski sam inženjer po struci, ali ja tu imam neke hobije vezano za, kažemo, ulično crtanje, grafita i generalno sve što je, da kažemo, kreativno. Upravo se nalazimo ispred jednog grafita koji si ti nacrtao, ali tako, pa reci mi malo više o njemu, kada je nastao, šta ti je bila inspiracija? Tako je, grafit sam nacrtao pre nekih, možda 2 do 3 godine. Krenuli smo tako malo da ulepšavamo kraj, pa eto, jedan među mnogima, da kažemo, i ispred kog stojimo. Vidim ovde da je u pitanju Hollywood, pa reci mi, zašto baš to, šta te je nateralo da uradiš ovakav grafit? Ništa konkretno, eto, bila je neka priča vezano za glamurozni život i Hollywood, pa je to tako nastalo. Možemo možda proći ovde kroz kraj i vidjeti još neke od radova, tako da to je to ukratko. Da li si ranije učestvovao u nekim igrama, na sreću, u nagradnim igrama, pa da li si osvajao nešto? Jesam. Učestvovao sam na nekim isto tako konkursima koji su, da kažem, u sebi sadržali, da kažem, taj moment kreativnosti. Jedan od razloga za prijavu na sami konkurs jeste što ovog leta nisam bio na letovanju, jer tako prosto neki tempo je iziskivao, imao sam dosta obaveza što poslovno, što privatno, tako da nisam stigao još uvek. Bože zdravlje, za kraj godine planiram neke Maldive, a Lisabon sam išao poslovno, prethodno Brno i tako dalje, tako dalje, tako da malo sam se mrdao, ali što se kaže, na moru nisam bio ove godine, još uvek. To čuvamo za kraj. Kaži mi, kada je u pitanju kreativnost i ova ulična umetnost, kako se razvila ljubav ka tome? Već koliko dugo stvaraš to? Pa to je krenulo, da kažemo, praktično od malih nogu. Ista ta kuma koja me, da kažemo, preporučila za ovaj konkurs, u stvari informisala me o njemu. Od malih nogu, da kažemo, ona je isto, da kažemo, bila kreativna i uvela me u taj svet crtanja. Nakon toga sam, što se kaže, kroz školovanje i odrastanje razvijao samo taj neki talenat i, naravno, uporan rad, dokolica i ostalo. Prosto, eto, daje neke rezultate i onda je to krenulo crtanjem grafita po ulici. To je ranije bilo, da kažemo, dosta onako ozloglašeno i čak šta više, imao sam problema ovde sa okolim komšijama, crtao noću u 2-3 sata ujutru kako me ne bi videli, kako ne bi zvali i policiju i tako dalje. Dok na kraju doživeli smo, pošto i moj mlađi brat isto, da kažemo, pokupio te neke momente, izgleda mi od mene, tako da i moram priznati da je on isto, da kažemo, kreativan i talentovan, čak možda i više od mene. Tako da smo zajedno sad crtamo eto malo po ulici i doživjeli smo taj moment da ljudi nas, da kažemo, doživljavaju onako blagonaklono. Čak smo imali situacije da nam kupuju sokove, sladolede, pljeskavice, ne znam, ja da nas časte jer kao ulepšavamo ulici i tako dalje.
Tako da mnogo se, da kažemo, promenila ta priča kod nas, za razliku od tih, da kažemo, mojih ranih početaka koji su bili pre tipa 30 godina.